22. marta počinje probni završni ispit za osmake, ali su je pripremna nastava počela, pa ja mislim već i tokom prošlog, ovog prvog polugođa. Srpska matematika uvek u fokusu, na šta treba da obrate pažnju osmaci, kakvi su zadaci ove godine, su li teži u odnosu na prošlo ili nisu, šta ih muči tokom pripremne nastave. O tome pričam sa mojim današnjim gostima, sa mnom gošćama, sa mnom u studiju Miljana Medenica, nastavnica matematike u osnovnoj školi Radoje Domanović. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našla. I Milana Filipović, nastavnica srpskog jezika u osnovnoj školi Njegoš. Dobar dan, dobro mi došli. Prošlog puta sam vas pitala Milana ili Milena. Milena. Milena, dobro. Milena, dobar dan. Dobrodošlica velika, hvala vam što ste danas moje gošće. Jako ste lepe, ja moram da kažem, ja nisam imala tako lepe nastavnike, pogotovo matematike, kada sam išla u školu, ali dobro. Dobro, evo, pripremna nastava uveliko u toku, ili da? Kod vas je krenula još prošlog polugođa, čini mi se? Tako je, tako je. Od septembra meseca već kako smo napravili raspored časova i isplanirali dopunske dodatne i počeli smo sa pripremnom nastavom za polaganje završnog ispita. U proseku je to jedanput nedeljno. Što se matematike tiče, aktivno se radi na tome. Negde smo prvo stavili akcenat na one poslednje dve nedelje koje su u prethodnoj školskoj godini, da kažemo, izostale. Na to smo stavili najveći akcenat, pa se nadamo da će to i možda i najbolje da se uradi. I sve vreme se vraćamo na to i naravno pratimo potrebe. Pa da, to je gradivo koje je bilo skraćeno, ali da nisu imali vremena. Jeste, tako je, tako je. Poslednje dve nedelje se nije išlo u školu. Tako da taj program koji je izostao, te nastavne jedinice, negdje smo se potrudili da ih odmah na početku ubacimo, ne bili nadoknadili. A i potrebno je to gradivo sada za osmi razred. Tako da smo počeli, ja mislim, na vreme, koristimo i različite platforme za pripremnu nastavu, čekamo probni završni da vidimo kako stoji taj presek stanja, mada već i na časovima informatike i na pripremnoj nastavi već radimo neke probne završne koje imaju na e-učionici, e-vežbaonici, tako da negdje su deca već i uvidela još u prvom polugodištu, taj neki presek smo imali u decembru, videli koje su njihove slabe tačke, šta su zaboravili, šta neko nije i naučio. Tako da već negde otprilike svako od njih zna kako bi trebalo da uradi taj probni završni, pa i sam završni. I onda smo negde napravili plan na nivou aktiva, na što treba da se skrene pažnja. Tu mnogo toga ima da se radi. Naravno da mora i da se izvrši neki malo individualni pristup svakom učeniku, njegovim potrebama, jasne smernice se daju. Tako je, svakom različite stvari škripe. Jeste, postoji ono što je u većini slučajeva svima problem, ali postoje neke stvari gde je neko neočekivano zaboravio neke stvari dok neko drugi nije. Neočekivano nije. Jeste, da. I onda je ta njihova i samostalna vežba, naročito što postoje mnoge, mnoge dobre platforme koje su besplatne i dostupne svima za korišćenje, tako da i oni mogu i sami da biraju zadatke, da odatle vežbaju. Na nekim platformama imam i ja uvid u to šta oni vežbaju. Pa vežbaju? Pa ja moram da kažem da da. E, dobro, to je ohrabrujuće. Kakva je situacija što se srpskog jezika tiče, Milena? Dobro, za sada kod nas je uveliko počela priprema za probni najpre, pa onda završni, da kažem, u redovnoj školi. Pripremu drži moja koleginica Jelena Jonić i ja sam na obrazovanju odraslih. Znate kako, što se tiče, da kažem, gradiva osmog razreda, a konkretno vezano za srpski jezik, tu se radi sistematizacija. Vrlo je malo nečeg novog što oni treba da obrade. Uglavnom je to obnavljanje svega onoga što su učili do osmog razreda. Što će nekako da trebalo bi zapravo da im pomogne na završnom ispitu. Međutim, Milena, svaki put nekako vlada neko mišljenje da matematika je teža od srpskog jezika, međutim svake godine veći problem, čini mi se, deci pravi srpski jezik. Pa jeste. Aha. Jeste, pogotovo pitanja koja se tiču čitanja i razumevanja pročitanog. Gde vam je, bukvalno nije potrebno znanje neke definicije,
već snalaženje na tekstu i u tekstu. Bitno je da se izdvoje bitne informacije, da oni uoče šta je važno, ali njih mrzi da čitaju tekst. Zapravo ih mrzi da čitaju. Ali svako dete koje pitate, kada vide taj prvi zadatak, je obično tekst jedna strana A4, zar ja moram ovo da čitam? Pa kako? I poslednje pitanje, znam da i prošle godine poslednje pitanje isto bio tekst, gde je na osnovu, da kažem, razumevanja tog teksta trebalo da se oboji kružić. Bilo je najteže. Gramatika bude teška, zavisi kako kome, što kaže Miljana, to je sad individualno. Te sintagme znaju da prave problem, jel da? Sintagme znaju da prave problem, pogotovo to priloška pridevska, baš sam vam malo pre rekla, pa zašto baš se baš je morala na P da se zove stvarno? Pridev, prilog, predlog, da. To je ono što je, da kažem, problem. Pravopis. Uvek budu pitanja vezana za pravopis. Da li je to veliko slovo, da stave zarez. Najveći problem je u stvari da se pitanje čita. Da se ne čita na pamet. Tako je. Tu se najveće greške prave. Ili da ga čitaš kao da ga nisi ni pročitao, da ga uopšte ne... Tako je, da ga razumeš. Da ga ne razumeš. To je najbitnije. I verovatno zato i dolazi do problema. Da, da, da. Jer, znate kako... I zbirke su tako podeljene na osnovni, srednji i napredni nivo, na književnost, pisano izražavanje, veština čitanja, razumevanja i gramatika sa leksikom i narodnim jezikom. Tako da, malo pre je Miljana pomenula e-vežbaonicu, izuzetno dobra platforma, ima preko 4200 zadataka gde možete da vežbate i srpski i matematiku i onaj treći koji ste izborni birali, tako je, gde možete da birate da li ćete da vežbate prvo osnovni nivo, srednji ili napredni, pa da li želite samo jednu oblast. I izuzetno možete da vidite rezultate, ukaže vam tačno gde ste grešili, izuzetno dobro, a na klik je. Ne moraju da pišu. Pa vežbaju na toj vežbanici. Vežbaju. Dobro, to je nekako jako važno da vežbaju. I dolaze na časove. Evo dolaze. Moram da ih pohvalim. Aha, dobro, dolaze kod vas. Pa da, desi se nekada. To nije obavezno nigde, jel? Nije obavezno, aha. Pa desi se i da jednostavno... imaju druge prioritete tog dana, pa je onda i neophodna i komunikacija sa odeljenskim starešinom, pa nekad i sa roditeljima. Nekad uvek im se čini da je daleko. Evo, baš smo juče komentarisali kao evo sledeće nedelje probni za kad pre. Stvarno im dosta pričamo i negde možda i preterujemo sa tim. Ja mislim kad bi udarala recke koliko puta sam rekla završni od septembra meseca, negdje bi bila valjda i svesna koliko ih previše opterećujemo time, ali i pričam. Pa jeste važno. Pa jeste, to je jedan baš veliki stres za njih. Čini mi se, sad kad bi vratila film unazad moje generacije i našim generacijama, je to bilo nekako lakše. Mi smo polagali samo dva predmeta. Otprilike smo imali zadatke kao u zbirci, sada to nije takav slučaj. Ne kao, nego bili su identični tada, čini mi se. Jeste. I mislim da ranije generacije nisu imala roditelja generacije. Toliko visoka očekivanja od dece. Nije moralo da se upiše IT smer. Nije morao da se upiše medicinska škola. Nije morala gimnazija. Sada se negde podižu ti kriterijumi i na deci je mnogo više obaveza nego što je to nekada bilo. Izazovi koji su im dostupni, poput mobilnih telefona, igrica, dodatno ih oduzima i pažnju i vreme. Tako da jeste za njih to veliki stres i svi mi dodatno im pomažemo da stres možda bude i veći. Tu se negde roditelji jako sekiraju sa akcentom na majke. One su baš pod stresom. Da, zaista, i to je neverovatno. I ja imam utisak stvarno da je od... ulaska u bilo kakav sistem, ovo do izlaska iz svakog sistema, ovo najstresniji period, a oni su u tim nekim osetljivim godinama, u pubertetu i nisu valjda ni dovoljno spoznali sebe, smatraju da je to jako velika prekretnica. Negde sve to na kraju legne na svoje i jako je važno da se oni kroz ovo nauče da je... bitno uvek u životu, kojim se god poslom bavili. Evo, sada je posao da kvalitetno se završi osnovna škola i pokaže pravo znanje
i koje su u mogućnosti tog deteta da nauči i savlada, kako bi sebi obezbedio adekvatno mesto u srednjoj školi, gde on pripada. Znači, negde on upiše neku školu da nabudži taj, da kažemo, ili eventualno na neki način se snađe. Dobro, to ne da. Može na završnom ispitu, ali tako. Može kroz ocene, eventualno kroz školovanje, s obzirom na to da znamo da sada svi roditelji insistiraju da jeste, to bude petica. Tako je, da. Ali za neko dete koje, recimo, nije naučeno da uči, možda nije idealno rešenje da se upisuje gimnazija, tako je. Jer ako nije uspeo da uči redovno, da ima koncentraciju 2-3 sata dnevno da radi nešto, verovatno neće imati ni u srednjoj školi. To je jednostavno mučenje psihičko za to dete i treba negdje biti realan u tom pogledu. Ali isto tako moramo da ih naučimo. Sad vam je posao da učite za završni. Morate da date svoj maksimum. I taj vaš maksimum odvešće vas na pravo mesto gdje vi treba da budete, gdje ćete da se osjećate i lepo, gdje ćete moći u karijeri sutradan da napredujete i pronađete sebe. Tako da ipak mora da se, i to stalno ponavlja, taj završni ispit, ne bi li se oni dozvali nekoj pameti, radili redovno. A vreme zaista brzo prolazi, ako nam je malo ostalo do završnog ispita, imamo umeđu vremenu i raspust, evo, taj probni završni, nakon toga analiza. To je ocenjivanje. Zadnje tromesečje je jako kratko, oni se već, sad nisam sigurna da li je 30. ili 31. maja se raspuštaju. Tako da uz to imamo i drugarske večeri koje su u našoj školi nakon završnog ispita, ali sve je to negde. Sve je u njihovim glavicama i oni jadni ne znaju gdje će i moraju na svim tim poljima da budu uspešni. Očekivanja od svih nas su velika, tako da stresi. Vaše očekivanje velika. Nekako ovaj završni ispit je ispit za prosvetne radnike, ili da? Pa da. Ja imam izuzetno velika očekivanja i ja se nadam da će moje očekivanje biti ispunjena. I negde stvarno do sada nije bilo nekih velikih problema što se tiče tog samog završnog ispita. To je jedan, ne mogu da kažem trenutak, traje 2 sata, ali i trema je prisutna. Pa eto, jednostavno ujutru stanete sa klavoboljom, pa ne možete ni ručak da skuvate onako kako nije biste ga skuvali. Nije vam dana, ako možete i da upravo tako. Trema je prisutna, upravo to nerazumevanje pročitanog, brzina, pa onda ima tu mnogo stvari o kojima oni treba da vode računa, zato je dobar ovaj probni završni, to evo bi volila da naglasim, znači da se vidi taj formalni deo oko procedure, kako oni to trebaju da popunjavaju. To njima, verovali ili ne, unese neku paniku. Ja evo pogrešio sam u pisanju imena. Nemoguće je da dete prođe kroz sistema da ne ume da napiše svoje ime, ali jednostavno u tom trenutku trema je velika, pritisak je nad njima. To su neke. Pa onda se dešavalo isto da ne pređu lepo hemijskom olovkom, da im ne bude priznato. Pa da u nekom trenutku. A i oni preteruju, da vam kažem, sad ću ja malo da stanem na stranu dece. Pa da li sam prešao, tako je, da li sam baš prešao osmicu skroz ili mi je negde hemijska olovka za. Da, nije to baš tako. Mislim, kompjuter prepoznaje obojen deo, to je kompjuter, ne gleda to čovek. Tako da umeju oni da oboje jedno, pa da onda pređu gumicom da brišu to što su prešli hemijskom kad se predomisle. Tako da to, na primjer, se ne priznaje. Tako je. Dešavalo se da preskoče neki zadatak. Potpuno jednostavno preskoče. Mnogo toga se dešavalo, ali to su opet neki izolovani slučajevi i na to treba da se skrene pažnja. To nije pravilo koje važi za sve, nego su to, da kažemo, eto, neki pojedinačni slučajevi. Dešavalo se isto i da jednostavno pomešaju, znaju čim napustu učionicu, oni znaju. Aha, gde su pogrešili? A onda isto se dešavalo. To su prošle godine promenili sistem, odgovori na pitanja su bili drugačiji svakom učeniku i sad oni imaju dogovor. Kako svaku? Svaki test je drugačije? Ista su pitanja, da. Isti su odgovori, aha, ali nije raspored odgovora isti. Znači, kod Bilje je tačno dobro. A, kod Marka je tačno B. Dobro, razumem. I sad deca su razmišljala i onda on u trenutku dogovorili su se A je ovde ili pogledali, ipak oni, mislim, i onda su
I to se isto dešavalo, video sam, ne bi trebalo to da se desi. To sam baš čitala po društvenim mrežama da se to dešavalo. I to se prvi put desilo baš kad se polagao srpski jezik. I onda je to možda malo smanjilo republički prosek. Srpskog jezika. Tako da, u principu, i to treba da se skrene pažnja, jer neko prosto i na to se oslanja, da će moći na nekim svojim posebnim načinima da prevari sistem. Pa dobro, svi smo to radili kad smo bili djeca, da prepišeš nekako ti... Pa dobro, mislim da bi zaista smatram da je neophodno da se pokaže pravo znanje. Aha. To je stvarno za njihovo dobro. Jer, evo opet ću da ponovim, i to stalno pričam i roditeljima i deci, nije lako ući u neko kolo koje je najteže, a ne znate osnovne korake nekog lakog spleta, nekog kola. Prosto se mučite sve vreme, uopšte ne možete da napredujete. Negde biste našli sebe, napredovali u skladu sa sobstvenim mogućnostima. A ako odete negde gde su teža pravila igre, bit će vam teško. Tako da nije dobro prepisivati na završnom ispitu. Aha. Prvo što nije dozvoljeno, pre svega. Dobro, nije dozvoljeno, ali, naravno, eto, nigde nije neka dozvoljeno, druga ali nekako priče. Uvek da. Se đaci dovijaju to. Pretpostavljam, ja ne dežuramo na završnom, mi smo pregledači, tako da ne znamo baš sa terenom kako situaciju. To zapravo da. Izgleda. Dobro, zaista jesu malo strogi. Ako nemaš zareza, oni ti uzmu poen. Ako nemaš, jel da? Jesu, ali takvo je pravilo još, ja mislim, dok smo mi polagali. Dobro, u moje vreme nije bilo prijemno, pa je ovaj završnog toga. Ali tako još je. Su tada bila jeste, pravila. Jeste, dobro. I sad kako spremate videti? Ajde, jasno mi iz matematike imaš dodatak i sad imaš nešto na... Kako iz srpskog jezika? Kako da naučite dete da čita smisleno? Znate kako, ja sam prošle godine na osnovu onog što su oni grešili, napravila jednu prezentaciju. Dobro. I na osnovu toga njima bojila delove. Bilo je do duše, ja mislim, 5 ili 6 ponuđenih odgovora, što iskreno jeste mnogo. Da oni prepoznaju, obojte tačne kružiće. Znači više njih, a ne kažu vam koliko je. Da li su 2, 3 pa ili dobro, možda 4. Pa dobro, i to je zaista nije fair. Onda sam na osnovu te prezentacije, na šta treba da se obrati pažnja, na bitne delove, da je taj tekst koji njima tu stoji, da oni mogu da podvlače u njemu, da njima on služi za istraživanje. Jel mogu? Jel imaju prava? Zašto ne bi mogli? Taj tekst je za čitanje i za razumevanje. Ne traže, jedino ako traže da se u tom tekstu nešto podvuče, u pitanju, ali to da sad nije bila praksa. Aha, dobro. Taj tekst je uvek služio za čitanje i razumevanje i onda imate 2 ili 3 pitanja vezana za tekst. Prošle godine je baš bio tekst o Pupinu, na probnom o cviću. Znam da je bilo za koga su rekli, ne znam, da je književnik, evo sad, tako se i ne sećam, pa su ponudili odgovor u tekst. Kad se vi vratite, vi vidite da je to, ne znam, Cvićeva tetka. Da je ona, valjda, rekla tako nešto. Samo je potrebno da se vraćaju. Ja opet kažem, njih mrzi. Ili čitaju samo jedno. Ne može tekst da se čita jedno. Mora da se vrati. 1, 2 puta, pa čak i 3. Ja kažem, ako vam je to teško, ostavite ga za kraj. Da odradimo ova pitanja koja su vama lakša. I tako bi i trebalo da se rade čak i iz matematike zadaci. Prvo radimo ono što je nama lakše. Ono za što smo sigurni da znamo. Mi kada spremamo đake u školi, na pripremnoj nastavi iz srpskog prelazimo po oblastima. Pa je to fonetika, glasovne promene, pa vrsta reči gde se baš duže zadržimo, 10 vrsta reči, mada je to nešto što oni rade još kod učitelja i učiteljice do kraja 8. A ne verovatno greše. Kad su oni prilozi, predlozi, pridevi, tako sve ono na P. Onda služba i tako dalje i tako dalje. Svaka oblast se pređe. Baš se vežba, da kažem. Mi štampamo testove sa prethodnih prijemnih, tako i probnih, pa na što da se obrati pažnja, baš ukazujemo na ono gde se najviše greši, što se do sad pokazalo da kažemo da deca stvarno najviše greše.
detalj. Kod tih... Tako je, kod tih pitanja. Pitanja gdje treba da se čita i gdje treba da se razmisli tako malo. Je, tako je, ali u panici jesu roditelji. Više nego deca. Da, ali dobro, bilo je lakše kada si imao ti onaj, dobiješ, kako se zove, zbirka. Zbirka, tako je. To su ti koji će se... Jeste, to je bilo oko 400 zadataka, kako se ja sećam. I onda jeste iz te zbirke nešto... To su ti. To su ti, tako je. Nisu menjali ništa. Tako je. Sada menjaju. Sada menjaju. Aha. Pa dobro, eto, teraju da razmišljaju nekako. I to jeste važno da ih naučimo da misle i da promišljaju. Ali to jeste, čini mi se, najteži. I kod vas su najteži zadaci tih koji su tekstovni, da? Pa jeste, da. I mnogo puta se i desi da kada im ja pročitam taj zadatak, oni potpuno razumeju šta o čemu se radi. Valjda stavim akcena tamo gdje je potrebno i to njima bude jasnije. Ili su možda i tako navikli da slušaju naša predavanja, da nas slušaju. Možda eto tu postoji, ja im to kažem kući, da tako rade, da pročitaju naglas i da onda pokušaju da prepričaju. Onda kažu, pa kako ćemo onda na završnom naglas? Pa dobro, onako da slušaš sebe, pričaš o sebi. Brzo pročitaju, ne zastajkuju, baš kod zareza da razumeju. Ima i u zbirci ovoj koji izdaje zavod svake godine drugačiju. Razlika je nekih 10% ove godine, čini mi se 45 do 50 zadataka se razlikuje odnosu na prošlu godinu. Na prošlu zbirku. Na prošlogodišnju zbirku. Aha, su mahom iste. To je neka smernica šta, kako oni da vežbaju, odakle da vežbaju. Inače, ne znači da će da se ponovi zadatak nijedan odatle. I onda im kažem, ima zadataka gde u početku zadatka da odgovor. Znači, nema šta da se računa. Ali ide dugi tekst sa nekim zamornim informacijama i oni jednostavno na kraju ne znaju ni šta je pitanje, ni šta je početak. Nisu prosto, drugačija su deca, drugačije su generacije, ranije se mnogo više čitalo, mnogo više, potpuno drugačije žive u odnosu na neka ta stara vremena. Tako da, ali svakako trebalo bi da porade na tome da razumeju ono šta piše. Svakako im je neophodno za život koja god da su generacija. Da. Ne, ali to je problem generalno. Vi ste bili, ili tako, Milena, kod mene sa profesorkom iz srednje škole? Jer ste vi bili, ne mogu da setim, kod žena koja radi u srednjoj školi, kaže, ali oni ne razumeju pročitanje. Ne, oni čitaju i na pamet. Znate koliko puta pratim ih, čitaju nešto što uopšte ne piše u tekstu. Kažem, dobro, vrati se ponovo, čitaj. Ponovo isto. Kažem, dobro, vrati se ponovo, čitaj. Ponovo, kažem, ajmo da sričemo šta piše. Jao, da. Da. Tako da se zaista, eto, da kažem nekim, nešto zašto vam nije potrebno znanje, tu najviše grešite. Da. Nije vam potrebno znanje neke definicije. Potrebno je samo da čitate. Ali, ja kažem, do završnog bit će to dobro. Naučit ćemo da čitamo. Naučit ćemo. Dovezala bi se na Milenu. Oni očekuju da ih... taj završni pita nešto mnogo ozbiljno, mnogo strašno, mnogo komplikovano. I tu isto postoji caka. Oni nekako, kao, nema šanse da je to tako lako. Mora da je teže. I to se isto dešava. Očekuju da sad moraju da znaju sve formule. Evo, nas dve smo radile pre 10 godina u istoj školi. I sad ja dolazim da pokupim rešenje da treba da idem negde za dežur, za pregledače. Tad se još uvek pregledalo u školi. I oni treba da imaju srpski probni. Ne probni, nego završni. I sedi u školskom dvorištu i ispituju se formule iz matematike. I ona mi ne kaže, pogledaj šta si uradila s decom. Samo se ispituju, a sad imaju srpski. Valjda ih i mi negde, ono kao, ajde formula, ajde sve to što je važno, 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 teško, teško. Pa onda je oni kod tih nekih, jer zaista ne vežbam ako Marica ima tri jabuka, dve jabuke, koliko imaju zajedno. Mi takve zadatke ne vežbamo na časovima. I onda se oni prosto zbune ili zapiši, i to isto greše, zapiši broj ciframa. Moje, kako znam? 77, oni napišu 17. Moja čerka kad je bila prvi razred osnovne škole, recimo, koji je inače matematičar, super, i fizičar, ona to preskoči. Kaže, pa ovo nije zadatak. U prvom razredu osnovne škole. I onda dok ti objasniš, aman, sve što ti piše je da presko, neće to, to je bez veze da se radi, zapravo. Isto bi skrenula pažnju...
učenici vole zadatke na zaokruživanje, ovo sad da kažemo formalno zaokruživanje, zato što je zapravo bojanje kružića, gde se ne traži postupak, jer oni smatraju da je to lakše, jer ja sad tu nemam šta da radim. Zapravo postupak je potreban da bi se došlo do rezultata, nije to samo da iz teksta pročita se i zaokruži se. A negde otprilike svake godine bude ili 16 ili 17 takvih zadataka. Matematika je tu vrlo nezgodna sa takvim zadacima. Recimo FON u Beogradu, elektronika, mašinstvo, upisuju se sa zadacima na zaokruživanje, što znači da nije lako. Tu postoji fora kod tih zadataka što kad neko sastavlja taj zadatak, on zna tačno gde bi učenik tu mogao da pogreši. Šta su karakteristične greške kod tog tipa zadatka? I onda uradi zadatak do kraja i na tačan i na netačan način, sa tim stalnim greškama koje se javlja kod većine učenika, i onda ponudi i to netačno rešenje kada učenici najčešće greše. Aha. I učenik kada radi taj zadatak i kada vidi da postoji njegov rezultat, on misli da je dobro uradio. Dobro i uopšte se ne vraća da proveri. Ali čekajte sad. Evo sad ja ponovo se ljutim na te tamo što sastavljaju te testove. Pa valjda nije, ne treba da pravimo nešto gde mogu da se sapliću, nego pa da... Pa jeste, ali evo daću jedan primer. Na primer, kod obima kruga, tu je neophodno da se doda pi. To se radi samo kod kruga i oni prosto izostave i vide sad 25, izračunaju i postoji 25, ali on treba da napiše 25 pi. Pi, dobro. Prosto je neophodno, nisu sad to u svim zadacima, ali se dešava, bude 1, 2, 3 takva zadatka. I evo kada sam spomenula pi... Dobro, vi imate Einsteina ovde. Da, da. Sutra je Međunarodni dan broja pi, mi ga obeležavamo u školi svake godine tradicionalno na različite načine. Ujedno je 14.3. datum kada je rođen Einstein, on je sad 145. rođendan bi mu bio. Čini mi se da... Ma što je nama važan taj broj pi? Ajde da nam sad kažete. Pa važan nam je broj pi za razvoj nauke, za razvoj svega. Važno nam je da stalno ističemo te značajne datume. Eto, važno nam je da zaokružimo na završnom između ostalo. Da, 14. Evo, vidite koliko je značaj. Da, 3.14. i zato je i... Milena, svaka čast. Ja inače volim matematiku. Jel da? Da. Vi ste jedan od retkih nastavnica književnosti koja voli matematiku. Ja sve što ih znam, nekako imaju matematiku tu negde. 3.14. sutra je 14.3. I kažem, tad je i Einsteinov rođendan. Jako je značajno da, eto, možda ne bi se znalo da se to toliko ne potencira i ponavlja. I vrlo je važno da se skrene pažnja i da se stalno podsjećamo velikana, da budemo svesni. Jer deca danas misle da su, eto, sve te veš mašine, telefone, oni su to dobili na gotovo. Da, i to je tako jednostavno postoji negde i samo se to negde pokupi i pošalje brzom poštom. Moraju da budu svesni da nije bilo tih značajnih naučnika i ne bi bilo nauke, ne bi bilo ovakvog savremenog sveta i da oni moraju to sve da savladaju da bi nastavili, održali postojeće i dobili nešto još bolje i novo. Tako da, eto, i da se ne sekiraju što se tiče završnog. Evo, baš na današnji dan 13. marta, bio je petak 13. Generacija 2020. je prestala direktna nastava u školi. Prešli smo na online nastavu koja naravno nije mogla u početku da bude, da zameni pravu nastavu u učionici. Pa je i ta generacija učenika koji sada završava četvrtu godinu srednje škole polagala završni ispit, položila, upisala željene škole. Tako da sve se da uraditi kad su oni mogli u tim otežavajućim okolnostima, koje su zaista bile jako otežavajuće. I ni završni ispit im nije bio ni malo naivan. Nije, ja sam se i tada ljutila. Jeste, da. Srpski je bio težak, bila je ona krepka, to pamtim, značenje reči, bila je jedan od poslednjih zadataka bio je gde je trebalo da čitaju i da sami svojim rečima daju odgovor. Taj zadatak je nosio 3 poena. Znam da je bilo oči u tvojih da nije, Vasko Popa. Vasko Popa, jel da je bio? Da. Tako da srpski te godine, ja mislim, možda i bio najteži. Moje svake godine je težak srpski, zaista je svake godine. Jeste, Milena, kako me gledate, jeste težak. Znate kako, počeli su ove godine, bar ja znam i u drugim školama, nastavnici da daju kada je pismeni zadatak u, recimo, pismeni zadatak iz srpskog u 8. Oni daju tekst.
za čitanje, razumevanje pročitanog. Aha, dobro. Da i to je... Da natera decu tako da... Je, tako je. I to je nešto, jedna baš dobra ideja, da kažem. Mm-hmm. To može da im baš pomogne. Potrebna je samo vežba, verujte. Ništa. Koncentracija na času. Ja uvek kažem, ako slušaju, pažljivo prate, da pitaju nastavnike šta im nije jasno, svi će im objasniti. Mm-hmm. Nema tog nastavnika koji će se okrenuti da im ne da odgovor. Ma da, i, sam ubeđena. Nije to samo pripremna nastava, oni imaju dopunske i dodatne i redovne časove. Kad god pitaju kada oni... Kada stignu sve, kada stignu da budu deca? Nekako ne stižu, zaista smo ih opteretili, ali dobro. Ne stižu da budu deca možda i zbog telefona, da vam ali, kažem dobro, i ima kompjutera. I toga, ima i toga. Dobro, ajde, gledam, još do sutra bih ja mogla sa vama da pričam, gledam vremena već curi. Milena, ajde... Ajde za kraj nešto što će da pomogne i deci i roditeljima i svima nekako da se izbore. Samo da ne paniče. Mm-hmm. Najbitnije, deca dođu sa tremom. Kažu da im srce ubrzano lupa. Samo da se smire polako. Ja im uvek kažem, vi to sve znate. Mi smo sve to prošli. Samo polako, udahnemo duboko, čitamo... Polako radimo, dajemo odgovore onako kako smo učili, kako smo vežbali, stvarno sve znaju. Mislim da njih trema tu malo pokoleba i ono dvoumljenje, mada su oni i zato našli taktiku. Kažu, nastavnici, mi ćemo da obojimo jedan kružić, bit će 0,5. A ako pogrešimo, bit će 0. Jel da? Da. Eto. Tako da ima i toga. Pa neka i doskoče njima, pa neka se snalaze. Neka se snalaze. Jeste. Ja, Miljana? Pa jednostavno, ako nisu krenuli da vežbaju, neka krenu da vežbaju, neka naprave plan obavezno, neka ne osipaju energiju. Znam da su mnogi kupili mnoge zbirke različitih izdavača, onda u moru tog materijala oni ne znaju dakle da krenu. Izgube se deca, tako je. Jeste, tako je. Eto, imate dve dobre platforme. Ja bih naglasila i ovu Matematičku fakulteta iz Beograda. Završni ispit.mat.f.ac.rs. Tu je isto jako dobro, dobijaju i povratnu informaciju kako se tačno radi zadatak, vraća se na formulu, što je vrlo važno. Također neka pronalaze ima na različitim sajtovima, pa i na sajtu ministarstva ima i probnih i završnih ispita. Ima i ključ po kome smo mi, uputstvo za pregledavanje, tu da pogledaju rešenja. Na RTS platformi postoje zaista besplatni privatni časovi, svaka nastavna jedinica od prvog do kraja srednje škole, neka se i na to vrati, neka vide, zaboravio sam množenje stepena istih osnova u kuce i nađu. Postoji način, samo zaista moraju da imaju neki plan. Telefoni, da, znači to je zaista mnogo veliki problem kod njih. Preterano koriste telefoni, neka se ograniče na sat vremena dnevno, na 2 sata vežbanja za završni pola sata. Jednostavno jedan plan, jer sada je ta... poslednja šestnestina, moramo da se... krajnje vreme. Jednostavno, da. Da, izvini što te prekidam, ovaj probni, u stvari prekretnica, videće gde su slabiji, pa će oko tih oblasti malo da se pojača. Malo više to da radi. Malo više da vežba, malo više da radi. Tako da ovaj probni i treba da... Ja bih volila stvarno da ne prepisuju. Ja dežuram uvek na matematici, pa nema prepisivanja. Jel da? Strogi ste? Da. Jo, dobro. Mislim, ne samo ja i moje kolege. Dobro. Da, zato što njima je to potrebno da vide koliko znaju i šta ne znaju. Da, ja uvek kažem, nemojte da lažete sebe. Da, jeste. Važno je da budu realni prema sebi. I nakon tog probnog završnog imamo detaljnu analizu sa svakim učenikom pojedinačno na tu temu. Na nivou škole imamo analizu. Mi u školi imamo i zajedničke roditeljske sastanke. Nakon i probnog završnog imamo sajam profesionalnog obrazovanja. Dolaze sve srednje škole iz regiona. Učenici, roditelji mogu da se upoznaju. Kada prođe taj probni završni, mogu... Negde oni otprilike znaju koji će biti njihov prosek i sada u 8. razredu mogu da izračunaju. Uspeh iz 6., 7. i 8. se sabere i pomnoži sa 4. Iz matematike i srpskog imaju po 20 pitanja, da kažemo pitanja, ne zadataka.
da koliko su radili, matematike i srpski se množi sa 0,7 i mogu ukupno da ostvare maksimalno 14 bodova iz srpskog i 14 iz matematike. Si skomplikovali da dobro. A treći test koji polažu se množi sa 0,6 i tu je maksimalan broj bodova 12. Oni mogu već da vide gde su i šta su, otprilike da budu realni, da vide svoje ocene. Mislim, sad će njima, ostavim još jedno kratko tromesečje, i mogu da vide i kakvo interesovanje je bilo ranijih godina, da saberu i da vide gde su, da li imaju poena, da li nema. Nekad se desi da učenici vide da imaju dovoljno poena. I onda, pa ja imam. To je još gore. Da, i onda se opusti, i onda što su znali, negde da, i onda imamo neke učenike koji su zaista bili briljantni, imaju Vukove diplome. A kiksu na završnom. Kiksu, tako je, zato što misle da... Ako sve shvatite. Evo, ja imam za, ne znam, Sremac treba 90 i toliko poena, ja to imam, nema razloga ja sada da tu nešto forsiram, a u principu na probnom budu neki zadaci koje on znao na završnom, ne, i opuste se i zaborave. Tako da, jednostavno, neka daju sada sve od sebe, da se to uradi kako treba, da bi posle bili srećni i zadovoljni, da imaju lep letnji raspust i uživaju. Hvala vam mnogo što ste danas bile moje gošće. Držim palčeve. Ja ponovo imam jednog osmaka. Ja malo, pošto sam i tetka i oba, imam sve neke osmake. Držim svima njima palčeve da dobro prođu i vama nekako da budete zadovoljni posle svega, da nema tu nekih mnogo odstupanja od onog što vi očekujete od njih. Pa sad, šta je tu? Svake godine polažu deca. Šta je njima bilo? To je ovoj generaciji sada. Hvala vam zaista što ste, mislim da je bilo korisno sve ovo o čemu smo pričale. Milena Filipović, nastavnica srpskog jezika u osnovnoj školi Njegoš, i Miljana Medenica, nastavnica matematike u osnovnoj školi Radoje Domanović. Moje gošće bile, muzikom u nastavku, pa se vraćam.